Meni je pisao Igor Stojanović. Da, da, znam. Da, i rekao je da ćete tu da budete u 11:30. I pa rekao mu je da žene treba da slede. Voda nema? Nema. Problem? Problem veliki, i to veliki problem. Ali voda nije ispravna za piće, ajmo raniš. Uopšte nije ispravna. Uopšte. To ruke pa što je pijete onda dođe, vole? Ruke da si ne opereš. Nemoj da pričaš. Pa ja ova voda sa česom. Ovaj predsednik mesne zajednice, čovek je nosio 2-3 puta na dole da je ispita. Da, ajmo, pa se, idemo. Kaže, uopšte nije ta voda za piće. I ko ima kola, on siđe dole ono što ima, dole česma. Aha, ispod cela. E, ispod cela. Dobro, prijatelju, odakle piješ vodu? Pa odavde. Piješ? Pa pijem. Pa jer te boli stomak, imaš i probleme neke. Pa nemam. A? Pa imam, normalna stvar. Ta Igor radi. Pa radi, on mi rekao da nema da bude tu, ali će ljudi da budu. Da. Čekaj, ono i narod nema. Nema. Ljudi, nema tu. Kaže, kmet ima 40. Ali selo na lepo mesto, gled kako je, kao da je selo u fotelju, pogled. Ama, džabe. A? Stvarno, pogled kako je lepo. Dobro, asfaltirali su put. Džabe, ega, autobus ide do dole, do, mi ga zovemo Livadje. Ne može konzervu da okrene tu. Stari ljudi ima. Neće da ide do vamo? Ne. Kako se zove prevoznik? Ne znam šta je u ovom. Ovaj be, kako beše ovaj prevoznik? Bojan da Tursmesa. Ovaj novi, ovaj Zoran umre. I on dole stoja. Sad ne znam kakav je bio dogovor. Kad bude lepo. Pa kako se zove firma? Mislim da je Blenda Tursa. Blenda Tours, da, u pravu. Pa sumnjam da je Blenda da to vozi. Možda Max? Eli Max. Nema Blenda to. E, pa Max. Da, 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 Max. Dobro, kažemo. Ne može do tu, a stari e, makom. Vreme. E, kad je sneg, let. To dole smo napravili kad je sneg. Da se može okrene autobus. On tamo stane i stari ljudi idu peško. Ima neko, ako nema, nikome ništa. Ajde. A do tu, bar da izađe. Požalite se, pohvalite se. Nema šta da se hvalimo kad samo možda da lečemo, da kukamo. Pa kaže kmet da pomažu. Šta? Pa opština pomaže. Ma, pa pomaže, hoće da pomogne, ali nema koga, bolje rečeno. Pa dobro, oni mora da vide ako ima narod. Dobro, a kako vam ne smeta ovo blato? Kako vam ne smeta ovo blato tu? A šta je sad ovo? Što je to tako stavljeno? Ko je? Ovo. Pa to si toči, tu jedan Dragan ima. Pa što nije došao da uzme? Pa, on posle prođe, e, dole ima. Pa imaju ljudi krave tamo baš do vode. A to je ovaj što ga sreta? Da. Da. To mogu. Dobro, ajde na kraj, šta tražite? Mi tražimo autobus da izađe, voda da se sredi. Autobus da izađe do tu, može i, da, i dole, na krivinu. Voda da se dovede, da imamo stalnu vodu. Voda još dolaziše za vodu. Problem, najveći leto i nemamo i zimi, evo pa nemamo, kamo ovo leto. To je to, još nešto, prodavnica? Pa, ne, to davno. Doktor? Ma nema ni doktor. Pa čekajte, ako ste bolesni, da daj Bože. Idemo na Belopolje u Suko, u Pirot. Lekovi? Pa kupuješ si. Na autobus, pa u da. Pirot? Pa u Pirot, da. Koliko je karta autobuska? 210. 210 dinara? Da. Dobro, penzioneri imaju te popuste. Da, popusti. Plaćuješ. Ima li još ljudi poput ove gospođe mlade ovam? Ima još. Ima još. Mlađe od mene jedna porodica gore koja se bavi. Ima li hoće li ljudi da se vrate? Bave li se nečim? A gde da se vrati? Ajde, ja. Ali, gde da se vrati? Niti autobus, imamo samo na petak i na ponedeljak autobus. Samo? Samo toliko, ne svaki dan. Voda nema. A struje? Ma struju za sad imamo. Pa jesu promenili ovo sjelice? Da. Ma jesu. Kao u gradu? Nemaše do pre... Ama ne ove moderne, nove? Da, da, evo. An, da. Nije to moderno? Ne, ta nije. Ova nije moderna. Ne, ta je ledbe. Dobro. Ne, ne znam tome. Vi kao mlađi, šta tražite još da ima? Pa šta, ma, osnovno.
Mi ne tražimo, nismo mnogo zahtevni. Najviše vodu, vodu da nam dovedu. Voda i autobus, ima stari ljudi. Skromni ste, samo to tražite. A tamo ima li još neka sela? Nema, to ima gore, iznad Berovica. Zima loša li je vam? Za sad je dobro. Sad neka ostane tako. Gde pijete vodu vi? Ja pijem vodu, snabdevam se gore bunar, predsjednika tamo ima bunar koji je dobra voda, pored mog ujaka, evo odatle pijem vodu. A, predsjednik ima bolju vodu ili... Da, on sad koristi tu vodu ili ne koristi, ne znam. Da. Donose. Ovde ne pijete? Odatle ne pijem, samo za tehničku vodu. Ovaj pije, ali on otpora. Mnogo kuće stare, sto napuštene kuće. Nema niko. Ja u mom komšiluku sam samo sad ja. Sada, znači, samo je ona. Dođu leti, niko. Leti ima tako. Koliko? Dobro, sad mislim. Sad ne. Od vas daleko, levo, desno? Nema nikog. Pa ja ako sam... vam nešto zatreba hitno? Dolaze mi deca, pozovem decu da ja imam... Telefon radi? Čerku, sina i pet... Mobil nima, radi. Radi mobil. Pet unučića ima. Dobro, ljudi. E pa sve najbolje. Da se živi zdravi, da se vidimo na proleće, da pijemo vodu. Da, dolaze mi djeca i tako. I najviše da se angažu, ja sam za taj autobus. A ovamo ne... Odmah prenosim sutra. Pozdrav. Sve najbolje. Ćao.